I pozivamo ljudi, dobrodošli u novi klip. Kao što sam obećao, danas igramo Just Cause 2 i igram sa facecamom. I da, uskoro ide gameplay, ali ne bilo koji. GTA 5. Znači bit će misterije, skrivene lokacije, bit će tuneli, bit će razne svašta. Znači obavezno ostavite like, share, ostavite komentar da li biste htjeli to da vidite. Ja utišam sad ovo, tako, da bi ja mogao pričam i to. Danas igramo Just Cause 2 i igramo Just Cause 2 i bit će... Mislim se rušimo statu. Ajmo se rušimo. Kako brzo ovaj auto. Vežem ja tu i vežem ja lepo za auto. I teraj. Bye bye, baby. Bye bye, baby. Kako govno se rasprsa. Stvarno me gađa. Ni požije, ni teraj, ni šanse. Da, bit će link od mog Facebook profila dole u opisu videa i dodajte. Ovo trak. Sam ga zarotirao, šta obi. Stopno na auto. Sad ćemo da jebem mami. Da mi pogasio. A najbolje je to što ja imam mod. Sam istorio. Evo, opa. Da li mi to letimo? Superman mod. Aha. I da, sljedeći gameplay će biti Minecraft, a tamo posle Minecrafta ću da izbacim GTA 5. Ali gameplay bit će na moru, na plaži. S rokom smurio. Nisam ga dugo igrao. I... Leti je moj pikić beli. Lepo je plavo, molim vrijeme. Opa, upali smo u vodu. Ne mogu se prikačiti na brod. Ajde, prikači se. Aha, evo. Ja ne mogu ga ne zamrzim. Ajde. Gdje je otišao? Isto mogu da izletim. Ajde, leti. Šta je ovo brod? Aha. Opa, za malo udara. Malo pravo. Malo. A zvuk sam otišao, bi ja mogu se čujem.
13 sati igramo u igru. Šta je ovo? Šta je ovo? What the fuck? Te policije begamo odavde. Au. Dobro, to je to. Što se tiče ovog gameplaya, nadam se da ste uživali. Obavezno like, share i subscribe. I vidimo se vrlo uskoro. Pozdrav!